možda i ružna praksa naša sljedeća tema. Naime, reke širom Srbije izlile su se nakon obilne kiše koja je neprestano padala nekoliko dana. Vanredna situacija je proglašena zbog poplava u Prijepolju, Sjenici, Novom Pazaru, Brusu, Tutinu, Kuršumliji, Prokuplju, Leposaviću i Zubinom Potoku. Šta su glavni uzroci poplava i kako da sprečimo ponavljanje scenarije iz 2014. Pitamo ovog jutra mog gosta u studiju, profesora doktora Ratka Ristića sa katedre za bujice, eroziju na Šumarskom fakultetu u Beogradu. Profesora, dobro jutro. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Hvala, najlepše što ste moji gosti. Bićete vi sa mnom u studiju jer mi idemo sada slikom uživo i u Rašku gde se reka Ibar izlila i poplavila industrijsku zonu, predškolsku ustanovu i deo autobuske stanice. U Raški je naša reporter Katarina Radović koja nam donosi informacije posljednje. Katarina, kako je trenutno stanje na terenu? Mi smo najavljivali ovog jutra da od tvog sagovornika, predsjednika opštine Raška, došlo je i do izmene. Tvoj sagovornik je načelnik opštinske uprave. Jeste, Danilo, predsjednik opštine na terenu i prosto nije fizički mogao da bude u ovom trenutku sa nama, obilazi poplavljena područja, ali moram da kažem da je situacija danas mnogo bolja nego prethodnih dana, opada polako nivo reke Ibar, ali posledice će se sanirati danima sigurno. O tome kakva je situacija trenutno, dakle, najnovije informacije reći će nam Slobodan Ristović, načelnik opštinske uprave Raška. Dobro jutro. Kakva je situacija u Raški? Ibar se polako povlači, što je dobro. Ono što ovdje vidimo ne deluje tako opasno. Da, jutro smo malo odahnuli, da kažem, zato što se situacija smiruje, vodostaj Ibra pa je preko metar, tako da smo zadovoljni zašto kako situacija odvija. Inače, ova dva dana je baš bilo teško. Prvi dan sa rekom Raškom smo se borili, a drugi dan nam je Ibar, da kažem, pravio probleme. Međutim, moram da istaknem da stvarno u koordinaciji sa sektorom za vanredne situacije i okružnim štabom za vanredne situacije, Srbija vodama i naš štab za vanredne situacije opštine Raška preduze sve mere koje smo mogli u tom trenutku, jer ipak je ogromna voda naišla. Mi smo imali jedno iskustvo iz novembra meseca sa tim poplavama gdje smo također i nešto naučili. Ovaj put smo baš i pravovremeno reagovali, pravovremeno smo bili upozoreni i preduzeli smo sve mere koje su trebale. Šta je sve poplavljeno? Jeste li imali evakuacije određene? Čini se da ste, kao što kažete, na vreme reagovali, pa prosto ljudski životi nisu bili ugroženi. Upravo tako. Mi smo, znajući za sve to, dobili smo pravovremeno obaveštenje sektora za vanredne situacije. Obavili smo određene konsultacije, sastanke sa svim subjektima za spašavanje i zaštite, tako da smo i naša javna preduzeća bila uključena maksimalno i bili smo u pripravnosti svo vreme dok je trajala opasnost. I što se tiče samih šteta, uglavnom je to nastalo na poljoprivrednom zemljištu gde se blizu vodotokova reka, gde se izlivalo najpre Raška, reka Raška i reka Ibar, ali u delu vodotoka reke Raške jedno 30 domaćinstava je bilo potopljeno, ali smo tamo poslali spasilačku jedinicu koja je također obilazila stanovništvo koje je htio da napusti. I uglavnom stanovništvo pravovremeno samo napustilo taj deo, ali onaj ko je ostao, dostavljali smo namirnice, lekove i sve ono što je potrebno. Ovde, kod nas u centru grada gde se uliva reka Raška u reku Ibar, najveći problem je bio baš tu na ušću gde su nam smješteni na predškolska ustanova Veselo detinjstvo i sportski centar i pretilo je da na jednoj tački ovde vidite iza vas i taj bedem koji smo zajedno sa meštanima, odnosno sa građanima Raške, Vojskom Srbije i pripadnicima sektora za vanredne situacije i dobrovoljcima, da kažem, i zaposlenim u javnim preduzećima veoma brzo napravili kako bi zaštitili samu ustanovu, a inače industrijski centar, odnosno industrijska zona koja se nalazi preko puta ovde i autobuska stanica poplavljeni su zato što je bukvalno nije moglo se brani. Mi smo pokušali sa bedemima gde ima stambenih objekata, jer je to prioritet, da pokušamo da spasimo, da se tu voda ne uđe, međutim, toliko je voda stigla da je bukvalno probijala to
ali dobro, lako se to povlači, tako da će to biti u redu. Da, sada se povlači, pripadnici sektora za vanredne situacije su sa svojom tehnikom na izvlačenju vode angažovani jutros, to su uglavnom podrumske prostorije, evo sad trenutno se autobuska stanica prazni od vode, tako da očekujem stabilizaciju do kraja dana što se tiče i tog dela. Svi putni pravci su za sad prohodni. Malo ste me pitali za evakuaciju, imali smo evakuaciju jednog lica koje se zateklo u jednom objektu u industrijskoj zoni, ali sve je prošlo kako treba, tako da su pripadnici sektora za vanredne situacije to obavili na profesionalan način. Ja bih iskoristio priliku, samo se zahvalim, jer ovde su bili prisutni predstavnici sektora za vanredne situacije, no pripadnici MUP-a Srbije iz raznih gradova, od Smedereva, Leskovca, Kragujevca, Jagodine, Beograda. Tako da ako nekog ispustim neće mi zameriti, ali stvarno velika solidarnost i po tom pitanju, tako da eto. Čini se da iz svake poplave, evo za kraj, učite nešto novo i pošto će se ovo dešavati, verovatno još koji put ne može, bit će i padavina obilnih i sve slično, koliko ste iz situacije u situaciju spremniji da se izborite sa vodenom stihijom koja kad naiđe zaista je teško zaustaviti? Pa evo, mi smo već na bazi tog iskustva nekog u novembru mesecu već smo očistili korito reke Trnavske koje sa Golije dotiče i tu nismo imali nikakvih problema ovaj put, zato što smo na vreme očistili i branu koja služi da amortizuje taj prvi udar, a naravno sve smo radili u saglasnosti sa Srbija vodama i njihovim planovima i tako da smo čak i određena sredstva Vlada Republike Srbije opredelila za hitnu sanaciju tih korita, tako ćemo i to iskoristiti sad u ovoj prilici, a opština Raška inače pripremila određenu projektnu dokumentaciju za regulaciju korita reke Ibar s desne obale i dela leve obale, koje ćemo, naravno su ogromna sredstva, pa ćemo probati zajedno sa Vladom da isfinansiramo. Hvala mnogo što ste ovoga jutra pristali da govorite za Pokreni se. Danilo, dakle, situacija se stabilizuje u Raški, nivo Ibra opada, u toku je sanacija, posledica poplava, dakle, od juče i prekjuče. Spremni su bili u opštini Raška, znaju šta rade, tako da čini se da će ovde i posledice biti možda najmanje što se tiče ovih gradova u ovom kraju. Hvala ti, najlepše je bila ovo naša Katarina Radović koja nas javila uživo iz Raške. Moj gost, profesor doktor Ratko Ristić sa katedre za bujice i eroziju na Šumarskom fakultetu u Beogradu. Profesore, dobro jutro, hvala najlepše na izdvojenom vremenu i što ste moj gost ovog jutra. I šta nam je ovih prethodnih 2-3 dana pokazalo? Da li učimo ili ponavljamo gradivo? Pa često se kaže da je ponavljanje osnovu učenja, međutim, ne moramo baš toliko da ponavljamo. Ovo što se sada desilo jednostavno predstavlja u nekom protoku vremena jedan šablon. Dakle, uvek se ove katastrofalne poplave dešavaju na isti način. Tačno je da je južno od Save i Dunava konfiguracija reljefa takva, da je klimat takav, da se mogu očekivati bujične poplave s obzirom da imamo oko 11.500 bujičnih vodotokova na teritoriji naše zemlje. Međutim, nije sve ni do prirode. Ako već znamo da priroda proizvodi moguće pojave i situacije, na nama je kao na zajednici da se pripremimo. I kada analiziramo, odnosno kada pokušavamo da analiziramo šta se sada desilo, pored one činjenice da je palo nekih 100 do 140 litara kiše po metru kvadratnom. Da li je to izuzetno velika količina padavina? Velika, ali prosečno je velika, ta od 100 do 140 litara kiše. To je ogromna količina vode, to je otprilike 100 do 140 hiljada metara kubnih vode po jednom kilometru kvadratnom. I to onda ćemo reći, pa priroda, tako je. Jeste, međutim, postoji mnogo toga što je čovek mogao da uradi, da minimizira efekat te pojave. I kada slušamo ove izveštaje, treba postaviti pitanje, a šta su lokalne samouprave uradile na takozvanim preventivnim aktivnostima? Prva stvar jeste da li lokalne samouprave imaju planove za odbranu od poplava na vodotokovima drugog reda, što je obaveza prema zakonu o vodama i što je od nadležnosti lokalne samouprave. Koliko su kvalitetno urađeni ti planovi, da li su definisana sva kritična mesta, sve potencijalne plavne zone,
svi najrizičniji vodotokovi, ko je uradio te planove, ko ih je verifikovao i da li opštinski štab za vanredne situacije zna za te planove i da li je preduzeo određene preventivne aktivnosti koje bi trebalo da budu predviđene tim planovima. Nažalost... E sad, šta je pokazala ova situacija? U Pazaru, Brusu, Tutinu, Kuršumliji, Prijepolju, Prokuplju, Priboje također, smo na društvenim mrežama čitali da to prve večer niko nije došao iz lokalne samouprave. Dva vatrogasca su tu bila da pomognu ljudima kojima su poplavljene kuće. Ono što ja znam jeste da je Republički hidrometeorološki zavod izdao pravovremenu najavu da se očekuju padavine visokog nivoa u tom delu naše zemlje. Također, sektor za vanredne situacije je preduzeo određene aktivnosti, ali treba znati da sektor za vanredne situacije ne može da se bavi prognozama i pripremama dokumentacije i sprovođenjem preventivnih aktivnosti. Sektor za vanredne situacije reaguje kada se problem desi. Kada se proglasi vanredna situacija. Tako je. I od 2014. godine do danas potpuno je primetan jedan neverovatan napredak u radu te službe, ono što je započeo još pokojni Predrag Marić i svi njegovi kasniji naslednici na toj funkciji. Međutim, postoji čitav niz faktora koji na nivou lokalne samouprave dovodi do intenziviranja intenziteta bujičnih poplava. Mi smo, nažalost, ovde imali sad dve ljudske žrtve na teritoriji Novog Pazara i postavlja se pitanje koliko su kvalitetno održavana korita lokalnih vodotokova, odnosno hidrografska mreža svih tih bujičnih potoka, reka, rečica, da li imamo odlaganje đubreta u priobalju i u koritima. Treba imati na umu da je svaki kubik đubreta u koritu toliko manje mogućnosti za protok vode. Sve to bujična voda ponese, zapuši najuže profile, formiraju se privremene brane i dolazi do izlivanja. Također, postavlja se pitanje kakva je urbanistička situacija u tim lokalnim samoupravama. Sad hoću da vas sada pitam. Ima ministar odbrane Miloš Vučević rekao da ne gradimo objekte tamo gde nije predviđeno da se gradi, da ne bacamo otpad tamo gde nije predviđeno za odlaganje otpada, jer posle nam đavo bude kriv kada se neke neke nesreće i onda samo krenu istrage zašto nam se desilo, ne bavimo se uzrocima. Ima li istine u ovom delu izjave ministra odbrane? Naravno da ima. To su činjenice. To je proizvod neke naše realne društvene i životne situacije da se enormne količine đubreta bacaju u vodotokove, da imamo bujanje divlje gradnje na vodnom zemljištu u priobalju koje je potencijalna plavna zona. Dakle, vi možete gledati korito neke reke koja je mirna tokom leta gde je nivo vode 34 cm i ljudi onda misle, sad ću ovde da pravim kuću, da pravim vikendicu ili neki drugi sadržaj. I situacija se menja kada nadođe ta bujica, pa umesto pola metra visine imate 5 metara visine, pa se sve to razlije, pa teče brzinom od 10 do 20 metara u sekundi i drobi sve pred sobom. I na lokalnim samoupravama je da poštuju urbanistička ograničenja i da brutalno kažnjavaju sve one koji pokušaju da prave bilo kakve objekte u tim zonama. Nažalost, to je jedna epidemija nepoštovanja zakona u našoj zemlji, a najbolji primer nam je Beograd, odnosno leva obala Save i stotine onih apsolutno nelegalno napravljenih objekata u plavnoj zoni reke Save. Što će jednog dana, nažalost, kada se javi visok vodostaj, katastrofalno visok vodostaj na Savi, doprineti intenzitetu tih poplava. Dakle, na državi je da sprovede zakone koje je sama donela. Sad, znači, ministar odbrane bi trebalo da razgovara sa ministrom građevine i ministarkom ekologije, evo između ostalog i sa lokalnom samoupravom, jer taj zapravo javašluk nije, ima i do tih 100 do 140 litara, koliko rekao ste, kiše, ali zapravo taj javašluk na svim nivoima doprinosi da evo iza vas gledam upravo ovakve kadrove poslednjih 2, 3, 4 dana. Nažalost, faktori koji doprinose intenzitetu poplava na pojedinim slivovima jeste i prekomerna eksploatacija šume. Dakle, tamo gde imate kvalitetan vegetacioni, odnosno šumski pokrivač koji štiti zemljište,
moguće je da na tim slivovima bude apsorbovana količina od 100 do 150 litara kiše po metru kvadratnom, kao ovo sada što je izazvalo poplave. Međutim, prekomerna eksploatacija šume, uklanjanje tog vegetacionog pokrivača, izvlačenje drvne mase, izrada šumskih puteva, razaranje i erozija zemljišta dovode do toga da ti slivovi nemaju takozvani retencioni efekat i praktično sva količina vode se sliva dole na niže deonice, povlači ogromne količine zemlje i kamena i zato su nam svi bujični vodotokovi onako tamno-braon boje, a kad prođe taj visok proticaj, ostaju desetine hiljada metara kubnih nekog materijala koji treba ukloniti. I ono što je takođe mana našeg sistema odbrane od poplava je sledeće. Mi smo uložili jako malo novca u protiverozione radove u vršnim delovima slivova. Šta to znači? Tamo na nagibima, gde su degradirana zemljišta, gde su goleti, tamo gde se generišu poplave, potrebno je vezati svo to zemljište specijalnim sistemima pošumljavanja, terasiranja terena, sanacije jaruga, jer tu se generiše taj negativni uticaj koji ide nizvodno. Mi smo učinili mnogo od 2014. do danas na izradi regulacija vodotokova na donjim tokovima bujica, ali u gornjim delovima slivova urađeno je jako malo. I potrebno je podići u ovom trenutku na stotine takozvanih bujičarskih pregrada, često ih na televiziji zovu protiverozione brane. One se stručno zovu deponijsko-konsolidacione pregrade i one imaju moć da minimiziraju destruktivnost i da smanje kinetičku energiju poplavnih talasa i da zadrže ogromne količine nanosa. Nažalost, to se jako malo radi u tim najugroženijim slivovima i tu bi trebalo pre svega Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede preko Direkcije za vode da izdvaja daleko veće sredstva od onoga što se sada izdvaja. I sad imali smo informaciju u prethodno 24 sata da je izbjegnuta još jedna ekološka katastrofa i ponovo sa amonijakom koji negde nam obeležava početak ove godine. Naime, o čemu se radi? Cisterne sa amonijakom određenog preduzeća u Brusu su bile, koliko sam ja shvatio, tik uz vodu, uz tok reke, a poznato je da i tu dolazi ovaj do poplava. I znamo šta nam se događa posebno poslednjih 10 godina kada je reč o poplavama, a opet neko je odlučio da taj amonijak čuva u cisternama tik pored reke, a opet taj neko drugi koji treba da vodi računa nije obišao, rekao je nemojte ovde, neko da će morate čuvate, pomerite to dalje od reke, jer ko zna, možda se desi poplava. Ovo je posledica i javašluka, i neznanja, i neodgovornosti. Dakle, sadržaje, kao što je amonijak u nekim cisternama, u plavnoj zoni bilo kog vodotoka, to apsolutno ne bi trebalo da bude tamo. Moguće sa vrlo visokim stepenom tačnosti proračunati ako naiđe 50-godišnja, 100-godišnja, 200-godišnja voda, koji će ona proticajni profil zauzeti i koju će površinu zahvatiti. I u tim prostorima koji su plavne zone praktično, kuda treba da teče voda kada se javi katastrofa, ne treba postavljati nikakve sadržaje čim bi oštećenjem ili, na primjer, izlivanjem, kao u slučaju cisterni s amonijakom, apsolutno bili ugroženi i ljudi, i živi svet, i kvalitet vode. Znamo da se pre mesec dana u Pirotu prevrnula jedna cisterna s amonijakom. Imali smo dva smrtna ishoda i vrlo visok rizik po zdravlje stanovnika Pirota. Zamislite da se izliju dve cisterne amonijaka. Dakle, potrebno je sa daleko većom pažnjom planirati korišćenje tog vodnog zemljišta, priobalnog prostora i pogotovo onoga što je potencijalna plavna zona. A koliko mi uopšte planiramo trenutno? Sada, evo sad grubo vas pitan, kada nekdo uzmem obzir sve ovo što ste rekli, vi pratite svakodnevno 4 sata šta se sve dešava i kada negde sednete sami sa sobom, koliko mi uopšte planiramo i šta nam se dešava i koliko vodimo računa, neki su pomaci napravljeni, ali da li je to sve stihijski? Pa najviše se planira, recimo, posle poplava 2014. kao što će se i sad planirati posle ovih poplava
i nažalost pažnja javnosti ode na neke druge atraktivnije u tom trenutku teme i... A onda kada javno zaboravite teme, onda i nadležni se opuste pa i ne rade što bi trebalo. Jeste, potrebno je, ja moram da konstatujem da je od 2014. do danas napravljen jedan pozitivan pomak. Unapređene su mnoge stvari, ali to jednostavno nije dovoljno. I dok ne dođemo na jedan daleko odgovorniji nivo planiranja i primjenjivanja svega onoga što je neophodno, ovo će nam se često dešavati. E sad da se mi vratimo i na glavni grad, gde slike poplavljenog autoputa su, pa nisu više nešto što nas baš toliko iznenadi i začudi. Imamo, pričalo se znak, ovaj deo grada je moguće kada su velike kiše da poplavi, ali ono što se takođe, o čemu se govorilo, jeste o sistemu za ranu najavu poplava upravo za teritoriju grada Beograda. Sad, taj sistem, koliko ja znam, ne postoji i dalje. Ili postoji pa se ne koristi. Sistemi za ranu najavu poplava su možda najjeftinije sredstvo da se preduprede katastrofalne posledice bilo koje poplave. To je sada, što se tiče materijalnih troškova, na jednom krajnje prihvatljivom nivou i za jednu lokalnu samoupravu prosečne veličine, recimo 500 km kvadratnih, to košta 30 do 40 hiljada evra. Ako znamo da je gubitak života najgora moguća stvar koja može da nas zadesi i da obično imamo velike materijalne štete koje se mere milionima evra, apsolutno je opravdano ulagati u ove sisteme. Grad Beograd je započeo izgradnju sistema za ranu najavu poplava na vodotokovima drugog reda. Čini mi se da je to rađeno u zajedničkoj akciji i aktivnosti grada Beograda i Agencije Ujedinjenih nacija UNDP. I dobar deo predviđenih aktivnosti je obavljen, ali iz meni iskreno nepoznatog razloga taj projekat je stao, može se reći na gotovo samom kraju i prava je šteta što se ne dovrši, što grad Beograd ne dobije to što treba da ima. Znači, na samom kraju je se stalo sa projektom. Koliko ja znam, projekat nije realizovan u smislu da sistem postane operativan i da koristi upravo u ovim situacijama. E sad kad smo već kod situacija, da li uopšte možemo govoriti o tome šta nas čeka u februaru, martu, aprilu? Krajnje neobična zima, složit ćete se. Smo u glavnom gradu ugledali prvi put tek juče ujutru. Da li uopšte može sada da se kaže šta će nas čekati u februaru, martu pa i aprilu? Na prostoru Srbije najintenzivnije pojave bujičnih poplava koincidiraju sa najvećim količinama padavina. I to se obično dešava u maju i u junu. Međutim, ako se desi da sada u ovoj našoj zakasnaloj zimi dođe do pojave velikih količina padavina u formi snega koji će se zadržati na nagibima, na našim slivovima, može doći do prodora toplog vazduha i do otapanja tog snega i do istovremene pojave intenzivnih padavina. Dakle, možemo očekivati da u toku ovog proleća imamo još ovakvih događanja. A da se vratimo na onu priču o šumama, šuma nema više toliko, pa nema ni onoga što bi zadržalo deo te vode na planinama, da ne samo ne prođe. Formalno, Srbija trenutno, prema zvaničnim podacima, ima stepen pošumljenosti nešto više od 30% nacionalne teritorije. Međutim, gotovo 70% od tih šuma su takozvane izdanačke šume, dakle šume najniže kvalitete i sa najslabijim ekosistemskim uslugama. Jedna od glavnih ekosistemskih usluga kvalitetnih šumskih ekosistema je upravo u domenu hidrologije i to znači da šuma sa zemljištem koje ona štiti može da primi ogromne količine vode. Svedoci smo da na brojnim lokalitetima u Srbiji imamo prekomernu eksploataciju drveta i u državnim i u privatnim šumama. I to na najvećim nagibima i često na veoma kritičnim slivovima. Dakle, neophodno je uvesti u praksu procenu hidroloških efekata svakog vida eksploatacije šuma na nagibima da ne bismo smanjivali njihovu zaštitnu ulogu.
Znamo, čuli smo i od vas, znamo što je neophodno, ali samo da još krenemo ovaj to da radimo. Hvala vam najlepše, profesore, što ste bili naš gost ovog jutra, što smo govorili o ovoj temi, a negde je i na nama da vam obećamo da ćemo vas zvati i kada nema upravo ovakvih kadrova. Da podsjetimo da mogu da nam se dese. Mi smo jutros tražili sagovornika iz preduzeća Srbija vode i dobili smo odgovor usled situacije koja je nastala iznad prosečnim padavinama. Svi ljudi iz Srbija vode se nalaze na terenu, tako da nismo u mogućnosti da vam obezbedimo sagovornike u predloženo vreme.